Vaskršnji praznici su i zvanično završeni. Nakon pauze od nekoliko dana i praznične atmosfere na ulicama u Staroj Pazovi primetan je povećan broj vozila, a i trotoari su prepuni ljudi koji užurbano koračaju ka poslu. Kako kažu Staropazovčani, prijala im je pauza, ali ih je sačekalo dosta posla i spremni su za nove uspehe. Radno provodimo, sačekalo su nas mnoge obaveze posle praznika. Fenomenalno, provodim, tako da. Ti ste uželjeli posla? Verujem mi da jesam. Kao i sve ostale dane, jedino što je malo veća gužva, malo zaostatak. Dobro, kako mora se, nema, mora se trpi. Kako gazda kaže. Lepo, lepo, idemo u nove radne pobede. Prolećni raspust je zvanično završen, tako da su učenici osnovnih i srednjih škola ponovo seli u đačke klupe. Raspust je trajao 10 dana, kako su ga proveli đaci osnovne škole Boško Balkovljević Pinki i radujeli se povratku u školi. Bio sam u Dubaju kod svojih kumova. I drago mi je što sam se vratio u školu. Došla mi je Zeka kod mene u kući i dobili sam teren za bangvinton, rekete i mrežu. Zeka mi došao i onda mi je bio Uskrs i onda sam sada u školi i sada mi je super u školi i jedva sam čekao. Za Vaskrs sam išao sa drugarima da kupim jaja i sakupila sam 200 jaja. I jedna žena nije znala za taj običaj pa smo je bili mi objasnili. Do prvomajskih praznika posvećeni smo poslu i ostvarenju novih radnih pobjeda, a đaci će polako da zagraju stolicu da privedu kraju drugo polugodište i dočekaju završetak školske godine sa najboljim uspesima.